Primopredajom novosagrađene trafostanice snage 250 kW načinjen je najvažniji korak kad je reč o funkcionisanju industrijske zone Davidovac. Reč je o investiciji koja potencijalnim investitorima nudi dokaz da lokalna samouprava radi na ostvarivanju uslova za gradnju privrednih objekata. Jako je važno da napravimo taj prvi korak, jer se dugo godina priča o tom prvom koraku, a se nikad ništa konkretno nije uradilo. Mi smo današnjim danom priveli ovde, da kažem, električnu energiju. U petak imamo biznis forum i već partnerima i zainteresovanih strana možemo da pokažemo da smo mi već ovde deo infrastrukturnih poslova završili. Ostaje još da se vodovodni sistem koji treba da ide od Kladova do Karataša za snabdevanje koji će zajedno sa hidroelektranom Đerdap, odnosno Elektroprijevode Srbije da uradimo i da polako počnemo da otvorimo ovaj deo za neki biznis posao. Investitori ne žele da dođu na livadu, već na infrastrukturno opremljen prostor na kome mogu realizovati svoje ideje. Znaju to i u lokalnoj zajednici i zato su se uhvatili u koštac kada je reč o rešavanju fundamentalnih problema. Nije ni malo lako, daleko smo od svih, da kažem, centara, transportni troškovi su veliki, ali mi činimo sve napore da bismo što pre doveli neke investitore i zato je radost današnjeg dana što smo otvorili ovu trafostanicu koja treba da označi jedan početak u tim poslovima. U prvoj fazi uređenja oko 5 hektara zone koje se prostire na više od 20 hektara zemljišta položeno je i 1500 podzemnih kablova za još dve trafostanice snage 630 i 1000 kW. Vrednost dosadašnjih radova je oko 12 miliona dinara.